Braćo, dok ovo ide, pogledajte, ja danas da startam livestream, best show V-Bucks u skinove, izgrmi, bilo vas je 200 u 3 minute, 250 lajkova u 10 minuta, ne, bilo je 250 lajkova u 5 minuta, znači izgrmili ste, nema jače, i gledajte ovo, već 3 sata ljudi, delito sam igricu, skinuo sam je opet. Restartam internet, 50 upload mi je, 500 download, 60 ping, ja ga restartao 3 put. Komp mi je 2080 grafička, Ryzen 7 3. generacije. 32 GB RAM-a, dalje nepotrebno je dalje pričat. 3 put restartan komp i dalje ovako. Mijenjam skinove i dalje. Ljudi, da je ovo realno, da mene neko spreda. Joinam se kod nekoga, da se joinamo kod nekog random. Da se joinamo, pomerujem kod nekog. I mi sad se ne možemo ni joinat, ono, Fortnite, šta vam kažem, Fortnite. Nebitno, kad se joinam kod nekog isto drže ovako svi ruke kod ja. Ja upalio danas livestream, ali idemo sad derati fashion show V-Bucks-e. Pazite sad ovo ljudi. Pazite ovo, ja idem ono solo match. Gremimo vas i 200 na livestreamu. Ja govorim lajkite livestream, pozdrav sve, bio je toliki hype ljudi. Ono, live je trebao izgrmit. Ja sam bio... Došli iz škole i mislim, očekivao sam da će biti neki bug, jer je bio update i nakon svakog update je neki bug, ali veliki bug, nikom nije desilo na svijetu sa meni, ko nisam očekivao od igrice. Ja ne mogu vjerovati da toliko ljudi igra ovu igricu, da oni i dalje ne znaju raditi svoj posao. Tako što bi ja za sad ja neki profi ovo ono. Prvo nemojte sramoti šta je ovo jebote. Šta je ovo. Skinem igricu, proze izbrišem, opet je skinem. Hajde da joinamo. Evo ga, pasta ovo. Svi ovako ruke drže. Strašno, strašno. Šta da vam kažem ljudi, šta da vam kažem. Ako neko možda zna fix, a nemoguće da iko zna fix, molim vas pomozite mi ljudi. Ja ne mogu ni streamat, ne mogu igrat. Ovo video će izaći sad u 9 sati na večer, ne znam nija. Šta da vam kažem, sutra 6.2. u 18.00 četvrtak. Prtak, 6.2. 18.00, došli svi na fashion show, igrat ćemo za skinove i za V-Bucks-e. Zaprite me na iskreno.ljubicis23, da znate da li mi je odbagalo ovo ili nije. Pratite Instagram ako mi je odbagalo, livestream 6.2. četvrtak 18.00. A ako vidite na storijima, na mom Instagramu da nije odbagalo, neće biti streama narednih mjesec dana dok Fortnite. To da neki novi update, zajeba, znam ono, baš su sjebali igriće na maks, šta vam kažem. Sutra livestream u 18.00, 6.2. Biti livestream jedino ako je fiksana igra. Ako je i dalje ovaj bug, sutra u 18.00 neće biti live. To bilo to ljudi, vidimo se i pozdrav.